Žar ima dovoljno, pa ćemo pomalo dodavati. Evo ovako to izgleda. Stavljeno je ispod sača. Supa je gore gotova. Ostavili smo je da se ne ohladi. Ovo dole ide i za jedno 40 minuta to je gotovo. 35 do 40 minuta gotovo. Žar je dobra i to sad ide. Znači mi ćemo sad jedno 35 minuta ovdje da malo napravimo pauze, a ovo nek ide dalje. A već je počela da cvrči. Lijepo, lijepo. Evo ga, 25 minuta je prošlo. Sad ćemo polako da vidimo kako to ide. Znači odlično, ide dobro. Ide dobro, super. Odlično. I još 15 minuta, 20. Tako da sve ukupno bude oko 40-45 minuta. Još tamo vrućoj. Sad ćemo da vidimo. To je pečeno, ali ja samo što odozgo nije zarudilo. A ti snimi? Još malo. Malkice. To ima pokretna vatra. Tako. Alles gut. Sad ćemo da vidimo šta je sa ovom džebalijom ili kvrgušom ili pitom batakušom. Ja mislim da je ona skoro gotova. Možda još minuticu, dvije. Da malo zarudi odozgo i to je to. Sieht gut aus. Bravo. Odlično. Sieht gut aus. Sieht gut aus.
Ne možeš ti to ništa, to je vruće za te, bježi. Bježi tamo. Eto ga. Odlično. Finiš.